Poštovani gledalci, dobrodošli. Gledate kanal televizije Palma Plus, emisiju posvećenu predstojećim parlamentarnim, pokrajinskim i delimično lokalnim izborima, kao i izborima u prestonici. Bavit ćemo se dakle kampanjom i svim bitnim temama koji bi trebalo da interesuju građane u ovom periodu kada se političke partije predstavljaju pred izbore. Moj gost u ovoj emisiji je Snežana Paunović, član predsjedništva Socijalističke partije Srbije. Snežana, pre svega dobrodošli. Znam da ste u velikoj gužvi svugde, ima posla sada za vrijeme izbora. Hvala vam na pozivu, pre svega bolje vas našla. Istina je, posla ima, ali suštinski to i jeste deo posla kojim se bavimo. Malo naporno jeste, ali preživat ćemo. Jeste, evo negde, pa ajde da kažemo, nije baš pola kampanje, ali to se već onako dobro zahuktalo. Kako se vama čini ta kampanja do sada, evo već nekih 15-20 dana traje? Pa sada koje gledam u globalu, nažalost nismo na polovini, radovala bi se. Pa, boga mi da, nije još ni polovina. Ostalo nam je još dosta vremena, ali počelo je nekako, rekla bih, malo prljavo ili mnogo prljavo. Udarci su mahom ispod pojasa, zaboravili smo da bi političko sučeljavanje i učešće na izborima trebalo da bude sučeljavanje ideja, sučeljavanje programa, sučeljavanje planova koji će unaprediti kvalitet života građana i počeli smo da se bavimo pojedincima brutalno na načine na koje izmišljamo koje kakve detalje neproverljive, neproverene pre svega, a onda i bez mogućnosti da ih građani kao takve proveravaju, ostaje da se njima veruje ili ne veruje. Rekla bih, prljava borba, sve samo ne politička. Da, prelazi na lični neki nivo, što možda ranijih godina nije bilo baš tako. Pa nekako je postojalo nepisano pravilo koje je posledica, čini mi se, vaspitanja, da u stvari, i ne samo vaspitanja, nego kodeksa ponašanja, da razgovaramo o tome koliko su nam kvalitetni ili nekvalitetni programi i vizije koje bi trebalo da sprovedemo, a da građanke i građani Srbije od toga imaju benefite, i počeli smo da se bavimo pojedinačno životima ljudi, da ih kriminalizujemo u dobroj meri, da to pretvorimo u opasnosti po ljude o kojima govorimo, ali i po njihove porodice koje prosto nisu deo ove priče. Mi koji smo izabrali da se bavimo politikom i koji smo na javnoj političkoj sceni, snosimo svu odgovornost svojih izbora, pa negde umemo i da istolerišemo kad smo meta, ali kada se to pretvori u taj nivo kriminalizacije, da to zaista usled neznanja može da i ugrožava u dobroj meri naše porodice, ni krive ni dužne, onda je to ono o čemu govorimo, to je prljava kampanja. Optužbe su takve da su toliko ogavne da nisu vredne ni toga da se čovjek od njih brani, ali sa druge strane, građani su izloženi tome da slušaju strašne stvari koje, kada bi makar u 20% bile tačne, morale bi da se drugačije završavaju. No, dobro, očigledno je da nas ovaj digitalni svet malo vodi u nekom smeru koji estradizacije, rekla bih, pre svega političke scene. Možda najtačnije. I kada imate tu situaciju da je estradizacija must have, onda mi dođemo do te faze da nekako svi delujemo prilično neozbiljno. Ja verujem da će građani Srbije to prepoznati i kazniti na ovim izborima. Kada je u pitanju koalicija Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, nismo zaista tome skloni. Negde možemo se svima da razgovaramo o našim razlikama, imamo argumente da odgovorimo na sve ono što su ne napadi, nego ponude sa neke druge strane, ali niti smo se kada bavili, niti ćemo se sada baviti na taj način pojedincima ili takvim podmetanjem. To nam nije svojstveno. Mi smo vaspitavani u nekom drugom vremenu, i političkom i životnom, i učeni da prosto učestvujemo u političkom životu da bismo pomogli, a ne da bismo bilo koga diskvalifikovali ne birajući sredstva. I pre svega poštujući političke protivnike kao ravnopravne u toj areni, kako bih rekla. Možda je to naša najveća greška, ali ostaćemo pri stavu da ćemo ipak poštovati sve ljude u nadi da
a priori verujete da su svi koji se odluče da na ovaj način kandiduju sebe, da u dobroj meri kreiraju način života građana Srbije, zaslužuju poštovanje. Da li će nas demantovati ova kampanja do kraja, sigurno sam da hoće, ali to će onda za sve nas značiti da znamo koga imamo preko puta u tom smislu i ko će to u parlamentu Srbije odlučivati o sudbini građana Srbije i o sudbini ove zemlje koja ima bezbroj otvorenih pitanja, nimalo lakih, i među njima jedno od najvećih nacionalnih pitanja, a to je pitanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta. To je jedna od izuzetno važnih tema koja se provlači ne samo u našem svakodnevnom životu, nego i u ovoj kampanji. Ali mene zanima sad kako građani reaguju na ovu, kako ste nazvali, prljavu kampanju. Putujete dosta, negde slušate kako narod reaguje, šta govori. Imali, ajde neću da kažem uspeha, ali evo recimo neka srednja reč, efekta ta prljava kampanja? Pa sad, vrlo je verovatno da onaj ko se takvom kampanjom bavi ima određenu ciljnu grupu. Mm-hmm. I da se toj ciljnoj grupi obraća. I vrlo je moguće da sada, bar ja lično, nemam komunikaciju sa tom grupacijom ljudi, pa onda ne mogu da prepoznam efekat ili bar da čujem da je postignut. Još bi gore bilo ako se sve ove međupartijske zavrzlame i optužbe dešavaju bez da to ima efekat na određenu populaciju. Ja ne mislim da su građani Srbije niti lakoverni ili, ne daj Bože, nepismeni, da mi njima možemo plasiramo sad šta god nam padne na pamet. Da. Tako da ne verujemo u efekat prljave kampanje. Uh-huh. Bliže sam tome da građani Srbije od nas, evo, godinu i dva meseca posle prošlih izbora, recimo godinu, dva ili tri sad, manje više da ne omašim u tom tajmingu, ali nije ni značajno, imali su prilike da izmere svoje odluke od pre godinu i tri meseca. Dakle, ovo jeste prednost zato što se nije prošlo 4 godine. Nemamo onu situaciju da je prošao pun mandat pa ste možda i zaboravili šta vam kako je to... Je bilo? Šta vam je to Snežana Paunović pričala pred prošle izbore i šta priča danas, a šta je radila u međuvremenu. Svi mi koji učestvujemo u ovim izborima, manje više smo učestvovali i u prošlim, na ovaj ili onaj način prepakovani i ispakovani. I sada vam se dešava da, ja naročito sa pozicije nekoga ko je bio u mandatu narodne poslanice u prošlom sazivu, te svoje kolege, što iz vlasti, što iz opozicije, sada već više ne mogu da prepoznam gde se ko tačno našao na kojoj listi, naročito iz opozicijonih grupacija i političkih opcija, došlo je do pregrupisavanja. Jeste, i sada vi imate situaciju da oni pričaju potpuno kontrapriču od one od pre godinu i dva meseca. U tom smislu je naša koalicija prilično rasterećena. Mi nismo promenili čak ni svoj slogan, ako bi se sloganom mogao zvati, a nije slogan, to je naša namera. Ivica Dačić, premijer Srbije, nije slogan, nije parola. Da. To je namera socijalista Jedinstvene Srbije da mi kažemo i tvrdimo ono što sigurno jeste tačno, a to je da imamo najbolje kandidate za premijera. Da, čoveka sa najviše iskustva, ako ništa drugo, i čoveka koji je dragocen za Srbiju, bio u svim mandatima pre ovog, i kada je bio ministar unutrašnjih poslova, i kada je bio ministar spoljnih poslova, i kada je bio predsjednik Skupštine, i na to ću podsjetiti, jer je predsjednik Skupštine bio možda u najgore vreme, u momentu kada je najveća polarizovanost postojala između političkih opcija, između vlasti i opozicije, pa čak ne samo između vlasti i opozicije, nego i prosto dva tabora unutar opozicije. Sjetite se tih pregovora kojima je upravljao, opet kažem, iznad svega veliki diplomata Ivica Dačić. Mislim da niko drugi to i ne bi mogao da za jedan sto ima proevropsku opoziciju i europarlamentarce, za drugi sto opet neki ljude koji sebe zovu patriotskom opozicijom i nisu želeli da razgovaraju sa europarlamentarcima i tako dalje. Tako da sve što je taj čovjek uradio, naročito 27 povlačenja priznanja koje su takođe bila, setite se i toga kada je ta akcija krenula, Ivica Dačić je bezbroj puta bio predmet
skečeva koje kakvih na društvenim mrežama, podsmeha u dobroj meri, zato što građani Srbije čak i ne moraju da razumeju u startu o čemu se tu radi, ali ljudi koji su politički akteri su morali da shvate šta znači promeniti odnos snaga na jednu važnu temu unutar Ujedinjenih nacija. Da, iako se zvanično ne bi, još uvek ne postoji opcija glasanja, ali valja obezbediti. Nismo sigurni kada bi se ona mogla desiti. Kada bi se mogla otvoriti. A sada smo sigurni da do nje neće doći zato što niko neće rizikovati da sada kandiduje temu koja apsolutno u ovom trenutku nema većinu. To je bio mukotrpan posao, dogovoren na nivou pre svega vladajuće većine, predsjednika Republike i ministra spoljnih poslova u to vreme i urađen je do perfekcije. Tako da, kada smo rekli Ivica Dačić, premijer Srbije, znali smo šta govorimo, znali smo koga kandidujemo i podsjetit ću građane za slučaj da to nisu i sami uradili. Šta znači kandidovati čoveka za premijera Srbije? Formalno, svaka lista koja je do sada predata, na broju jedan ima, pretpostavljam, čoveka koga vidi kao budućeg premijera. Bi kandidovao kad bi došao u tu situaciju? Kada bi pobedio na izborima i obezbedio većinu da može da ima svog premijera, onda bi to bio broj jedan. I molim ljude da obrate pažnju ko su ljudi na listama svih, pa ne samo broj jedan, ali pre svega broj jedan, da bi shvatili iz čega crpimo samouverenost kao koalicija Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije kada govorimo o Ivici Dačiću. Sa druge strane, važni izbori, beogradski izbori, brdo spekulacija na temu kako će se oni završiti, svi su sebe proglasili za pobednike. Mi smo ostali također na istoj liniji, na liniji kandidata koji se zove Toma Fila, potpuno svesni o kome govorimo. I nije mi prvi put da kažem, Toma Fila je simbol jedne ljudskosti, jednog vrednog i dobrog čoveka pre svega, jednog vrhunskog advokata, jednog komšija koji će uvek odvojiti vreme da čuje što je vaš problem i proba da pomogne, čoveka koji je u stanju da razgovara i sa malim detetom i sa ljudima u srednjoj dobi i sa svojim vršnjacima i da svi budu jako srećni i zadovoljni posle tog razgovora. Čovek koji bi takav kakav je morao da postane simbol kakvi treba da budu zapravo ljudi koji predstavljaju građane, koji u njihovo ime obavljaju neku funkciju. I ja sam uverena da će jednog dana i Beograd doći do faze da će na mesto gradonačelnika birati ljude. Ne političke koalicije, ne na bazi toga koje stranci pripadaju. Ne samo koje stranci pripadaju, nego mi imamo bezbroj kandidata sakrivenih iza demagoških obećanja i praznih priča. Naspram toga, zato i jeste kandidat Toma Fila. Kandidovali smo jednu, subjektivno sam, ali na koncu imam pravo da to bude ljudsku veličinu, da pokažemo da pravac mora biti da mi biramo ljude, a ne nikakve liste, grupacije, timove ili kako god se to zvalo, ili da se pak sakrijemo iza pojednog imena, da kad pogledamo u nastavku te liste ne vidimo ko bi tom, uslovno rečeno, čak i idealnom kandidatu pomogao. Zato apelujem da se te liste pročitaju. Pre konačne odluke. Pomenuli smo sve važne teme koje će se provlačiti, koje se već provlače i u ovoj, kao i u ostalom i u svim drugim kampanjama, ali samo pričat ćemo naravno o svakoj od njih i o Kosovu i o Beogradu i o svemu tome, ali me zanima za početak samo ovo što ste spomenuli, mnogi su zamerili ovaj naziv liste ili kako vi rekoste nije slogan nego cilj. Dakle, u javnosti nekako odjeknuo je naziv ove liste. Zbog čega? Zašto vam to, kako vam to izgleda? Sad ja bih mogla da politički kažem iz straha. I delimično bih bila u pravu. Ne znam zašto bi se uopšte neko bavio pre svega našim izborom. Se mi razumemo. Ako mi ovde razgovaramo o stavu naše koalicije, da to bude nepromenjen, ne naš slogan, ponovo kažem, naš cilj, onda ne vidim zašto bi to bilo koga uznemiravalo ko nema nikakve veze sa koalicijom Socijalističke partije Srbije
Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije i Udruženja Naša Drina. To prosto nije onda njihov problem, nego je naš. Ako smo pogrešili, pa za Boga mi ćemo trpeti. Pokazat će se. Tako je, mi ćemo trpeti. Ako nismo pogrešili, onda je to osnov za nervozu, ali ne moraju u ovoj fazi deliti sa nama. Nismo preterano zainteresovani za taj vid komunikacije. Niti smo se bavili tuđim sloganima da bismo danas dozvolili da odgovaramo na zamerke kada je u pitanju naš naziv liste, naš cilj. Pa evo nekako je konačno zovu i slogana kojim je tako ugodno. Da, pogotovo što nije promenjen, već je jednom bio taj naziv Ništa Dačić, se premijer nije, Srbije, dakle ne bi trebalo nikog da to iznenadi ni ovaj put. Ja. Ništa se nije promenilo u nastupu ove koalicije. Nije se promenio pre svega sastav koalicije. Što je malo čudno za Republiku Srbiju, jer evo, uzmite kao novinar, na to imate pravo, pogledajte koalicijone liste od pre godinu i dva meseca, vidjet ćete da su se sve, Boga mi, promenile u dobroj meri, osim ove koalicije koja je sa jednim programom, sa svojim crvenim linijama, sa svojim strateškim planom, izašla pred građane Srbije pre godinu i dva meseca. Bili smo apsolutno protiv toga da se vanredni izbori održe, ali smo poštovali pre svega volju većine i insistiranje opozicionih partija da dođe do vanrednih parlamentarnih izbora. Ja konkretno za to nemam mnogo razumevanja, ali poštujem da treba izaći u susret takvim zahtevima. Šta je to što bilo koja politička opcija, ako je iole ozbiljna, ako se iole ozbiljno bavi svojim poslom, može da promeni za rok od godinu i dva meseca, može da, a da ne govorimo o tome da imate drastične promene, promene koje niko ne bi očekivao pre svega u sastavu. U tom kontekstu smo potpuno relaksirani, ušli u ovu kampanju da završimo, osvojimo, sigurna sam, veći broj glasova nego što je to bilo prošli put i realizujemo svoje ciljeve. Ciljevi su se možda malo unapredili u proteklih godinu i dva meseca, ne možda malo, nego zasigurno jesu, zato što mi imamo jednu turbulentnu godinu iza nas. Da, sa velikim promenama i u svetu i kod nas. I nažalost imamo iza sebe jednu situaciju koja nas je zatekla, nismo se od nje oporavili, samo smo je privremeno stavili u stranu, jednu tragediju koju ćemo dugo pamtiti, ne jednu, nego dve vezane u 24 sata, ali kad kažem jednu, onda primarno mislim na tragediju u Ribnikaru, koja je našu koaliciju, nas kao odgovorne ljude, dovela do faze da razmislimo šta je to što možemo da uradimo, jer sigurno je da jedan procenat krivice snosimo svi koliko nas je. O tome smo probali da razgovaramo u parlamentu, nije to baš bilo moguće, nismo svi imali ambiciju da rešimo problem, imali smo ambiciju da ozbiljan procenat pre svega i nažalost opozicionih partija želeo je da materializuje tu tragediju politički, da dođe do nekog političkog profita. Ja sam šokirana koji je to nivo hrabrosti. U životu se ne bih usudila, uprkos činjenici da 30 godina, čak i nešto malo jače, političkog iskustva i aktivizma unutar političkog sistema Srbije stoji iza mene, ali toliko je bilo hrabro zloupotrebiti jedan ovakav moment. Nažalost, to se ipak dogodilo. Da, dogodilo se. Mi smo iz te tragedije izašli na način što smo nakon te ljudske, rekla bih pre svega, odluke o podnošenju neopoziva ostavke ministra Branka Ružića, koji je bio ministar naše koalicije, da smo seli da vidimo šta je to što treba unaprediti, šta je to što nismo prepoznali, šta je to što je dovelo do toga da ne vidimo da u tom dečaku postoji jedan takav vulkan koji će svojom erupcijom napraviti nezapamćenu tragediju. Kako nam se događa da decu sa takvim devijantnim ponašanjem ne prepoznamo u predfazi. Očigledno je da smo najpre napravili grešku kao roditelji, to sam rekla i u svojoj diskusiji u parlamentu, ali onda u dobroj meri kao društvo, pa možda čak i donoseći neke zakone koji su
ne loši. Ja prosto ne mislim da postoje loši zakoni, postoje samo zakoni koji u praksi pokažu svoje nedostatke. Da, u primjeru. I ajte da vidimo gde su ti nedostaci, da ih prosto korigujemo. Zakoni zato postoje, da bi bili korigovani i prilagođeni građanima Srbije. Parlament Srbije zato postoji, da se ozbiljno bavi svojim poslom kao najviša instanca zakonodavne vlasti. Da uređuje, smanjuje nedostatke, koriguje sve to što ne valja. Pa i to nešto teško. Godinu i tri meseca, ne, mi se uopšte nismo time bavili, ne ide to teško, to ne ide nikako. Mi se nismo time bavili, mi smo imali parlament u kome je bilo teško biti narodni poslanik. Mi smo imali parlament opterećen i političkim amaterizmom i bezobrazlukom i nevaspitanjem i koječim. I trebalo je iz svega toga izaći, ako nikako drugačije, ono makar dostojanstveno, što je bio ozbiljan izazov. Nismo mi jedini parlament u svetu da se to dešava. Da, to jeste, dešava i se. To je praksa svuda, ali što... I gore stvari u smislu fizičkih obračuna i svega, da. Pa to, na granici smo bili fizičkog obračuna i kod nas. Ali ja nekako mislim da naši građani možda nisu navikli na to i onda ovu vrstu diskusije i ovakav naš parlament koji ste opisali doživljavaju možda tragičnije i gore nego što je to realno gledajući Evropu i svet gde se to slično događa. Ja se plašim nečeg drugog. Plašim se da smo čak se navikli na estradizaciju svega pa i parlamenta u tom smislu. I to je ušlo nekako možda neprimetno. I prosto se bojim da je građanima često zabavno sve to što se tamo događa bez da imaju svest da iz te prividne zabave može da se rodi samo problem. Nisu to teme koje bi mogle da budu dnevno političke i politikanske, a uvek su pretvorene u to. Dva i po meseca je trajala sednica posle nesreće u Ribnikaru i u selima kraj Smedereva i Mladenovca, ali dva i po meseca smo slušali sve, samo ne odgovorne ljude koji su rekli ovo treba popraviti. I šta treba konkretno popraviti. Iz toga smo izašli sa jednom ambicijom da oslušnemo prvo šta su problemi koje ne vidimo. I realno je da ih ne vidimo. I zahvaljujući Socijalistička partija Srbije je jedan veliki sistem i to je velika sreća. Kad postojite 33 godine, onda ste infrastrukturalno prosto pokriveni do maksimuma. Svi opštinski odbori, sve opštinske organizacije rade svoj posao. To su ljudi koji slušaju svoje sugrađane i čuju ih daleko bolje nego što to možemo mi, zato što ih čuju u svakom selu Srbije. I svakodnevno zato. I svakodnevno. I onda smo imali jedan predlog izmene zakona o socijalnoj zaštiti koji je u Fioci ostao u poslaničkoj grupi Socijalističke partije Srbije nezadugo do konstituisanja novog parlamenta. Prepoznali smo osetljive kategorije kojima apsolutno treba pomoći. Sjeli su ljudi da razgovaramo o tome šta je status jednog roditelja koji ima dete ometeno u razvoju, šta su benefiti koje nema, a neizostavno bi ih morali imati zato što je to teško, šta je odnos društva i hraniteljskih porodica prema deci ometenoj u razvoju koja su ostavljene i koja su na nekom sa statusom da bi trebala biti usvojena, koliko nemamo svest da ta deca zaslužuju sve što zaslužuju i deca koja nisu ometena u razvoju, a često budu i najčešće budu odbacivana baš kao takva. Iz svega toga se vidi koliki su heroji ljudi koji takvu decu neguju. To su deca koja uglavnom budu sa medicinske tačke gledišta sa nekim limitiranim rokom života, a onda se uz negu roditelja poruši ta medicinska teorija što je uspeh, što je zadovoljstvo. O takvim ljudima moramo brinuti. Moramo brinuti o ljudima koji su vlasnici poljoprivrednog zemljišta, da li smo njima obezbedili sve socijalne benefite koje bi trebali da imaju deci, koja su deca ljudi koji se bave poljoprivredom,
I konačno još jedan krajnje osetljiv zakon, ali je neophodno o njemu razgovarati, a to je zakon o zaštiti mentalnog zdravlja. Posle dve godine COVID-19, jedne bolesti koja nas je uplašila, nismo znali o čemu se radi. Da, bila je prosto nepoznata. Svetska panika je bila, koja ima svoje recidive i kad je odležite medicinske, onda smo bili stava da svaki dom zdravlja prosto mora da ima deo ljudi, deo stručnjaka koji će se baviti preventivno mentalnim zdravljem. Ako ne prepoznamo onaj prvi nivo anksioznosti, onda ćemo videti šta se dešava kada, ne dao Bog, to zađe u onu težu verziju i neku težu šifru. Nije lako o tome govoriti, te izmjene zakona su pisali pre svega stručni ljudi, time se bavio doktor Periša Simonović, između ostalih jedno vrhunsko ime koje prepoznaje šta je nedostatak ovog društva i konačno vratiti se onome što jeste nukleus Srbije, a to je porodica, napraviti pri centrima za socijalni rad jedno savjetovalište da mi usled ove brzine života koja je nametnuta ne izgubimo tu najvažnije to zrno za sve nas, a to jeste poštovanje unutar porodice, da nekim nametnutim pravilima, pa ako hoćete i jednoj široj definiciji da deca imaju sva prava, ipak kažemo deci da imaju i sve obaveze. Nisu prava nikoga od nas nešto što ne prati određene obaveze. Tako da, ozbiljan posao pred nama, mi smo samo nastavili da unapređujemo naše ideje, ne radi nas, nego radi građana Srbije. Sigurna sam da ćemo, baveći se ovom kampanjom, čuti još mnogo otvorenih problema koje nismo sagledali i njih ćemo staviti na papir. To je zadatak budućih narodnih poslanika Srbije i zato ponovo kažem, važno je ko će se tim baviti u parlamentu. Da, moram da primetim da je ta socijalna politika i pre ove kampanje, i pre ovih izbora i već dugi niz godina nekako u fokusu ove koalicije Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija i posle Zelenih koji su se pridružili. I to je jedan od ciljeva koje ste pominjali da ste postavili pred ovu koaliciju i sad pred ove izbore. Dakle, ta socijalna politika i koji su to još neki ciljevi, odnosno neke poruke vaše koalicije koje bi trebalo građani da čuju pre nego što se odluče za to zaokruživanje 17. Dakle, osim socijalne politike, šta je to još što mislite da bi trebalo da bude neka od glavnih poruka našim građanima? Ne poruka. Mislim da imamo svest da smo u jednom stabilnom ekonomskom statusu kao država, ali da uprkos tome postoji nemali broj građana koji teško živi. I mi to možemo da stavimo po tepih kao političari, ali to ne bi bilo pošteno. Kategorije, neću reći socijalno ugrožene, prosto postoji jedan procenat ljudi koji se teže snalazi, ima manje prihoda. Recimo da nema baš dovoljno koliko mu treba. Tako je, ne zato što država nije vodila računa, ozbiljan socijalni program je imala i ova vlada koja je iza nas i vlada pre nje, vlada koja je u COVID-u branila neodbranjivo praktično. Mi imamo stabilan budžet pod okolnostima da je ceo svet u jednom ozbiljnom vrtlogu, ali mi imamo i procenat ljudi koji teško živi. Moramo da vidimo kako da pobedimo taj problem i kako da tim ljudima pomognemo i na koji način. Tu ekonomsku crtu, da, koja je. Apsolutno ekonomsku crtu. Moramo da pobegnemo iz ovog politikanstva, da loše imati investitore. Pa to su tamo neki stranci koji ništa oni ne znaju, oni samo dolaze jer mi dajemo neke. Prilično površno kritikujemo. I onda uzmu pare i odu, da, da. Prilično površno kritikujemo takav jedan pristup sa distance sa koje moramo imati svest. Mi smo glasali za neke ljude koji su u nekom trenutku prodali sve što se prodati moglo, društvene svojine društvenih preduzeća, fabrika, čega god. Graditi to sada na novo nije uopšte lako. Tražiti partnere na međunarodnom nebu u tom smislu nije zabranjeno.
Šta više, svi na svetu sarađuju na taj način, treba pobeći od te dnevne politike koja kaže ne, jer je nama jedan plus zaposlen čovek više, sigurnost da jedno dete ima čokoladu više dnevno. I to je matematika koju moramo da merimo, a ne da li ćemo mi sada, zato što ne volimo mene ili ne volimo vas, kritikovati po svaku cenu svaki potez i sve što se uradi. To je razbiti tu famu koja pravi priču tamo gde priče nema, koja pokušava da sve ono što se radi pretvori u, čak ne znam više te termine, malo mi vaspitanje ne dozvoljava da ih citiram. Verujem. Apsolutno, prosto ajmo da sagledamo šta su prednosti, a šta nedostaci. Ne možemo olako da izađemo i da kažemo Expo 2027 je glupost platforma za, ne znam, krađu, mahinacije, šta god, zato što bi morali da shvate, pre svega moje kolege koje to najprije izgovaraju, to nećete čuti od građana Srbije, da sam ja recimo imala situaciju da na marginama zasedanja Skupštine Interparlamentarne unije koja se dešavala u oktobru mesecu, imam mnogo zahteva da razgovaramo o tome kako će izgledati ceo taj potez i kako da svaka država koja želi da plasira i svoju robu i svoje usluge na Expo 2027 dođe do što boljeg paviljona. Imamo li svest koji je to procenat ljudi? Već se sad to rezerviše. Apsolutno se sada, sada postoji interesovanje. Naravno, parlament Srbije, niti ja, niti bilo ko od poslanika, nije u tom kontekstu neko ko će o tome odlučivati, ali je važno preneti poruku da mi kao država nismo napravili nikakvu štetu najpre kada smo konkurisali, a onda, boga mi, i nimalo lagano pobedili opet nimalo naivnu konkurenciju. Nemojte da banalizujemo naše uspehe samo zato što nam se ne sviđa Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvene Srbije. Ajmo da mi kažemo, bravo, uradili ste nešto kako treba, pa, ali mi to možemo bolje. Nikad nisam čula mi to možemo bolje, pa neki je i gore, samo ga kažete kako izgleda. Nismo nikada čuli šta je, osim te brutalne kritike, prilično neutemeljene, vi nikada niste imali neki kontraargument ili kontraplan, što bi bilo za očekivati ako već razgovaramo. Dosta ljudi primećuje da u ovoj kampanji fali malo te konkretizacije, da dakle svi kandidati koji učestvuju na izborima kažu dakle stvarno konkretno šta planiraju sa ovom zemljom ako dođu na vlast, i to nekako je možda obeležje ove poslednje kampanje koje je onako upadljivo. Pa ne može vam reći šta konkretno planira onaj ko nema ni plan ni program. To je ona nesreća koja se događa Srbiji. Zato ja kažem da je došlo do estradizacije. Mi idemo pred građane Srbije sa ubeđenjem da je dovoljno da im kažemo da smo najlepši i najpametniji i da oni samo zato što misle kao i mi veruju u nas. Slušajte me. Nije zabranjeno da mi kad ustanemo ujutru, svako od nas pojedinačno kad se pogleda u ogledalo, vidi sebe ili vidi nekog hollywoodskog glumca ili glumicu koji mu se najviše dopada. To što vidi hollywoodskog glumca i glumicu je prilična iluzija. Ako je to jedina platforma sa kojom idete pred građane Srbije, onda morate shvatiti da vas oni ipak vide onako kako vi realno u ogledalo izgledate, što znači teško bi meni bilo da glumim Moniku Belučić, ne pada mi na pamet. Ja mogu samo ono što i inače radim kao, opet kažem, pojedinac, ali to gotovo mogu da potpišem u ime svih kandidata koji se nalaze na listi naše koalicije. Mogu da obećam građanima Srbije da sa svakim problemom koji imaju, uvek imaju otvorena vrata u parlamentu Srbije, da će narodni poslanici naše koalicije saslušati i naći rešenje za te probleme ukoliko se problemi tiču onoga što su zakonski okviri ili zakonska uređenja. Naravno da ćemo učiniti sve da i kroz izvršnu vlast kojoj smo pripadali do sada, a sigurna sam da ćemo i u buduće, unapredimo kvalitet života. I mi imamo i put i poruke i program i pravac i veru u ljude i veru ljudi u nas, pa nam nije teško da se normalno ponašamo. Ne moramo u tom kontekstu sad mi da izmišljamo nikakve dnevne krilatice,
da bismo se ljudima dopali na prvu. Znate, imate onih romantičnih pesama, one uglavnom traju po 2,5-3 minute, ili patriotskih, koje takođe, to je ta minutaža u prosjeku. Da. Mnogima od nas se one sviđaju, ali 3 minuta. Nije nam život obeležen ni tom jednom pesmom, ni sa ta 3 minuta. Sve i njenim ponavljanjem. Tako je, sve te prazne pitke za uši, poruke su najskuplje kada dođu na naplatu, a na naplatu će doći već 18. decembra. Da, posle se neki iznenade baš tog 18. decembra. Pričali ste o koaliciji Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija i, kažem, i Zeleni Srbije. Nešto što su svi primetili na političkoj sceni, a i građani, to je da je to jedna koalicija koja traje od 2008. godine, dakle to je punih 15 godina. To je koalicija koja, kako da kažem, je raritet na političkoj sceni ne samo Srbije, nego i Evrope, da traje 15 punih godina bez ozbiljnih trzavica, svađa, razilaženja, ponovo sastavljanja. To zaista je veoma retko. Kako funkcioniše ta koalicija tako uspešno 15 godina i naročito kako tako dobro funkcioniše taj tandem Ivica Dačić, Dragan Marković Palma tolike godine? Pa njih dvojica konkretno pre svega sa pozicije, ja bih rekla, ozbiljnih prijatelja. Ali to je jedna dimenzija, manje važna za državu Srbiju. I to je retko u politici. Slažem se, ali možda i jeste najvažnije. Međutim, sa Jedinstvenom Srbijom, kada je napravljena koalicija, to nije bilo lagano vreme ni za građane Srbije, ni za socijaliste, ni za pripadnike Jedinstvene Srbije. Udružila nas je želja za pre svega kvalitetnijim životom svih naših građanki i građana. Imali smo jasan cilj. Ta koalicija okuplja patriote, koliko god mi nismo neko ko će naglas vikati, mi smo, čujemo i to ovih dana. Da, čuje se. Ovakve. Ne, radi se o ljudima koji su patriote u duši, koji su državotvornog opredeljenja, koji vole svoju Srbiju i prosto pokušavaju da se pre svega prilagode novim vremenima koje diktiraju i nova pravila, da mi budemo potpuno iskreni. Drastična je razlika između 2008. kada smo zajedno krenuli i 2023. kada smo još uvek zajedno. Ali smo se dopunjavali, možda nismo uvek mislili isto, ali to nije bio razlog da ćemo sada, čim ne mislimo isto, mi krenuti u neka tri fronta, u neke... Ili jedni protiv drugih, što je... Jedni protiv drugih, pa čini mi se nikako da bi se to moglo desiti. Prosto to, među nama postoji jedan respekt koji nikada neće doći do faze da mi krenemo jedni protiv drugih. Zato što morate, ako vam je temelj svih odnosa, međusobno poštovanje, onda tu nema ratova. Onda tu može da bude oštrih diskusija, različitih mišljenja, pa ako hoćete i dužih sastanaka na kojima mi usaglašavamo svoje stavove razgovarajući o njima, ali ne nikako ratovanje i suprotstavljanje do tog nivoa sa potrebom za istrebljenje. Razlikujemo se mi na političkom nebu Srbije u odnosu na mnoge druge, pa ako hoćete, evo danas ih saberite iz Demokratske stranke koja je postojala u vreme kada je napravljena ova koalicija. Vi sada imate bar 6 ili 7 političkih stranaka i opcija. Nastalih iz manje više svaki funkcioner Demokratske stranke napravio po neku grupaciju. Kako god sad ona bila definisana kao partija, stranka, udruženje, nije ni važno, ali to je to. Negde im je osnova odatle potekla. To govori da ih je i tada okupljao lični interes i on ih je i odvojio. Ova koalicija nema taj pristup, tako da neće doći do tog drastičnog odvajanja koliko god se njemu nadali ili verovali da hoće. No i programi stranaka ove koalicije su negde, da tako kažem, na istoj ili sličnoj osnovi. Pre svega najvažnija državna i nacionalna pitanja koja su vas spojila i pretpostavljam da je slaganje u tome i donelo ovako dugogodišnju saradnju bez ozbiljnih problema. Apsolutno, pa prepoznate, to je ono što sam i probala da kažem, prepoznate težnju onog drugog i kažete, dobro, to su manje više isti ciljevi. E sad, ostvariti ih, put ne mora uvek biti
na isti način viđen, ali zato smo tu da sednemo pa da vidimo šta je najbezbolniji ili najkraći put, platforma za razgovore uopšte o koaliciji, da postoji minimum zajedničkog interesa, zajedničkog stava, zajedničke težnje. Ako toga nemate, oko čega pravite dogovor? To je ona druga realnost Srbije, da danas imate koalicije koje se neprincipijalno sklapaju sa potpuno različitim stavovima o ključnim temama koje se tiču građana Srbije, po principu samo da se mi okupimo, da pobedimo, pa posle ćemo mi lako da razgovaramo. E sad i moje pitanje, kako ćemo lako razgovarati o otvorenom pitanju Kosova i Metohije ako treba da razgovaramo sa koalicijom koja će dobiti glasove na bazi toga što će, prateći pre svega stav građana Srbije, jedan od čelnika partija iz te široke koalicije reći Kosovo je bilo i ostaće srpsko, a onda ćemo u parlamentu Srbije imati onog drugog iz iste koalicije koji će reći pa prihvatite de facto stanje Kosova je nezavisno. I ne slušamo te ljude. Mi pravimo izbor uglavnom ostrašćeni, uglavnom sa jednom pretpostavkom da, ajde sad, nema veze što su oni razlikuju, važno je da su zajedno i važno je da su oni sad protiv mene ili vas. Pogrešan je pristup, ovo jesu važni izbori Srbije i građani Srbije će morati dobro da promisle kome će dati taj glas. Vlasnici su svojih života i svoje budućnosti tog 17. decembra, kada budu zaokružili određeni broj, i svako kajanje koje bi moglo da nastupi 19. decembra, kako bih vam rekla, preskupo je i ne bi smeli sebi da ga dozvole. To odgovorno tvrdim iz pozicije nekog ko je bio socijalista i pre i posle petooktobarskih promjena i puča. Tako da kajanje bude skupo. Da, i vi se slažete da su ovo možda neki odsutni izbori, kako čujemo sve češće u javnosti da se deklarišu određene ili skoro sve političke partije kada se predstavljaju i kada građanima objašnjavaju svoje stavove i programe, često spominju tu reč da su to odsutni izbori. Pa moram priznati da ih ne vidim baš tako. Eto, pripadam verovatno manjini. Čini mi se ni prvi, nekako skoro svaki su nam bili odsutni, ako se ja dobro sećam. Zato i kažem, ja ih ne vidim tako. Ja ih vidim na način da se pokušava nametnuti jedan narativ kako postoje neke dve strane. S jedne strane je vlast koja ništa ne valja, to smo čuli 100 puta. I sa druge strane opozicija koja je idealna, ali opet sad opozicija koja je proevropska, kako god, ili ova koja je patriotska. I onda je užasno važan istorijski trenutak da se ratosiljamo vladajuće većine. Zato se ja prisjećam 5. oktobra. Pamtim ja ovakva ukrupnjavanja, pamtim ja te priče kako je ovo dan D, pamtim ja kako će sve da bude idealno, samo da prestane da vlada Socijalistička partija Srbije i Slobodan Milošević. I nikako da vidim to blagostanje koje je nastupilo posle toga. Ako se ne varam, a ne varam se, vi to pamtite kao i ja, sigurno ste i tada to pratili. Mi smo imali teze da će se problem Kosova i Metohije rešiti, ama odmah čim Milošević ode, pa odmah čim Milošević bude izručen Haškom tribunalu, pa odmah čim Milošević bude praktično ubijen u Haškom tribunalu, problem Kosova iz godine u godinu samo rastao, i to ne zato što je Srbija tako želela, nego zato što su samozvani predstavnici te kvazi tvorevine, sve luđi i luđi kako vreme prolazi. Ne treba obmanjivati građane Srbije ni sa jednog ni sa drugog bloka da je to pitanje koje će se časkom rešiti. Ova patriotska opozicija, kako sebe zove, tvrdi da sve to treba vratiti u Ujedinjene nacije, vratiti institucije na Kosovo. Vratiti vojsku, policiju, sve kao da ništa nije bilo. Odmah prihvatam njihovu inicijativu, samo da mi kažu kako. Kako tačno mi koji smo, kad kažem mi, onda mislim na državu Srbiju, ne mislim ja ni na koga pojedinačno, ali nemojmo da obmanjujemo ove građane Srbije. Zvanična država Srbije tražila je da se pregovori iz Ujedinjenih nacija premesti u Evropsku uniju, tako su završili u Briselu.
Pa jesmo li mi stvarno u zabludi da ceo svet sedi i čeka? Kako ćemo mi kad biti raspoloženi? Pa dođemo da im kažemo, sad nam se ne sviđa u Briselu, ako probali može, smo i sad da se vratimo ajde u sad da se vratimo. Da, da, razumijem. Drugo, da mi odemo i objasnimo, ja sad čujem, kažu, Srbi sa Kosova i Metohije moraju da izađu na izbore, ali koje raspiše predsjednik Republike, odnosno predsjednik Skupštine Republike Srbije, to su bre, to je vređanje građanke i građana Srbije, najbrutalnije vređanje njihovog intelekta. Srbi nisu ni glup, ni neobrazovan narod. I ne može se s njim tako, ne može se s njim tako razgovarati. Iz drugog bloka pa čujemo onu drugu krajnost. Da. Mora se razgovarati i nije to tačno da sad oni nas uslovljavaju da Kosovo mora biti nezavisno. O da, tačno je, ne uslovljavaju nas. Naređuju vrlo često. Koliko smo mi sad imuni kao predstavnici vladajuće većine, jest, da nas baš i ne zanima lični stav. Vi imate u jednom procentu aktera političkih na političkom nebu Srbije, one koji portira iz Europske unije cene više nego sobstveno državno rukovodstvo. Samo zato što je to taj neko odande. Moram da vam priznam, mnogo kolega poslanika ima u Europskom parlamentu. Da. Potpuno me ne interesuju njihovi stavovi, tačno onoliko koliko njih ne interesuje moj stav. Jer kada bi se bavili problemom kojim se često bave, marketinški, krajnje površno, krajnje naredbodavno, bez mandata da to rade, kada bi se oni pozabavili tim problemom, onda bi oni meni kao svojoj koleginici malo možda i pomogli. Malo bi došli da mi objasne kako to u 21. veku, u demokratskoj Evropi, za koju verujem da jeste takva, među demokratskim poslanicima koje slušam svakog dana, nema nikog koji ima svest da ako proterate nekoga sa njegovog praga, 24 godine mu ne dozvolite da se vrati, koji je to nivo ljudskih prava? Demokratije i svega ostalog što se zastupa. Ne demokratije, ljudskih prava. Za početak. Za početak ljudskih da, prava. Da, jasno. I koji je nivo bezobrazluka? Kada svesni tog momenta dođete da kažete da ja u parlamentu treba da prihvatim de facto nezavisnost Kosova kao neke kvazi države i da vam ne kažem da su Kosovo i Metohija ipak južna srpska pokrajina. Koliko ćemo mi trpeti ovaj teror, ove pritiske? Pritiske, da. To niko ne može znati. Da li će se oni smanjiti ako se promeni politički establishment koji upravlja Srbijom? Neće. Neće, da. Da li će možda doći neki ljudi koji bi se njima lakše razgovarali i lakše to prihvatili? Ja želim da verujem da takvih ljudi nema, ali se bojim da bi ih našli. To je ono između čega biramo mi danas. Između ljudi koji imaju tvrd, ne nacionalni stav, nego državotvorni stav, stav usklađen sa Ustavom Republike Srbije, sa preambulom Ustava Republike Srbije, a ne dnevno politički stav u zavisnosti od toga ko vas je zvao iz Vašingtona, Berlina, Pariza, odakle god. Da. Ja sam neosetljiva na takve telefonske pozive. Uvek sam za to da se o svemu razgovara. Jeste ih imali? Bezbroj puta, ali to nikoga ne obavezuje. Nikada nisam odbila da sa bilo kim popijem kafu. I popričate normalno. I apsolutno, uvek objasnim zašto nikada neću prihvatiti ono što oni jesu. Ja ne sporim pravo da budete politički pristrasni, pa ako hoćete i nepismeni, da probate da verujete da je samo zato što vi imate takav stav, to bi morao biti stav jedne suverene države. Ali onda postavim par pitanja, pošto ja shvatim da su to ljudi koji su inače tako talentovani da rešavaju probleme na celom svetu, da je Bogom dani tačno da rešavaju sve probleme, sve do Evropskom parlamentu i rešavaju sve probleme. Ubeđeni da su u pravu i da svi moraju to da poštuju kao svetopismo. Pa, eto, kad bi oni to radili tako studiozno kako se to radi, možda bi ih neko i doživeo kao prijatelje. Ali pošto mi govorimo o produženim rukama, uglavnom razlika je samo u imenima. Mi imamo potpuno isti narativ iz onog perioda, govorimo o zvaničnicima u jednom velikom procentu, ne svi naravno, ali u jednom velikom procentu, identičan narativ koji je bio
pre bombardovanja Jugoslavije, kada je težnja tih evropskih zvaničnika kupljenih novcem albanskih terorista stečenim, da ne ponavljam kako više, svi smo shvatili. I evo, imat ćemo sada, već vidim i ekranizaciju jedne teške i istinite knjige gospodina Dželetovića koja se zove Srpsko srce Johanovo. To je negde definicija svega onoga, da ne pričamo o zvaničnim izveštajima koji su se pojavili. Sad, ti ljudi koji su imali svoj ekonomski interes pre svega kada su uzeli taj novac, a onda i kada su nastavili svoje poslove koristeći do današnjeg dana resurse Kosova i Metohije, resurse Srbije, koji uporno ubeđuju da to više nije njihova teritorija. Zato što se rudna bogatstva nose gde? Možda da pitamo gospodina Clarka. Možda Vesli Clark to zna. I još neke saradnike njegove koji to i dan danas rade bez prestanka. Ja o tome i pričam, ti glasnogovornici, nisam ja ni za kakav rad sa Evropom, uvek sam ja da mi sednemo i da imamo dijalog i dijalog sa Prištinom na Kosovu i Metohiji. Živi ozbiljan broj Albanaca, moramo da stvorimo suživot, moramo da razgovaramo o svim problemima sa kojima se ti ljudi na dnevnom nivou susreću, ne smemo da pričamo priče kako oni ne treba da izađu ovamo na ove izbore ili na one izbore, to su prazne parole, ali jedno ne moramo. Ne moramo i nećemo nikada prihvatiti njihov stav o statusu Kosova. Čekat ćemo dokad bude trebalo da se čeka. Sjetite se koliko smo... Tako je, razgovarati kad imamo s kim. Nisu razgovori u Briselu zapali u krizu zato što Srbija odbija razgovore, nego zato što Albin Kurti dolazi samo sa jednom tezom, priznati nezavisnost. To je jedina tačka o kojoj ne želimo da razgovaramo, zato je i stavljena na sto. On nije spreman za dijalog. On čeka da nas ponovo vaspitava neko iz međunarodne zajednice za njegov račun, pa da onda on tako pametan postane ne predsednik Kosova. Davno je on završio s tom pričom, nego predsednik Velike Albanije, a onda će to biti problem Evrope. Ne ni Zapadnog Balkana, nego Evrope. I pre svega onih koji su potrčali iz okruženja da priznaju tu kvazi tvorevinu. Doći ćemo do faze da moraju da brane i sebe. Da moraju i sebe, konačno da. Ja moram da kažem o pitanju Kosova, koje bez sumnje je zaista tema broj jedan u našoj zemlji, bez obzira kako to drugima izgledalo, a imajući u vidu da ste vi iz Peći, dakle pričamo sa osobom koja zaista, što se kaže, iz prve ruke može da priča o ovom nacionalnom pitanju, primećujemo da se oko tog pitanja za koje se svi generalno slažu da je vrhunski važno, da je od nacionalnog značaja, mi u Srbiji nikako ne slažemo. Dakle, problem nam je jedan predlog plana, problem nam je drugi predlog plana, oni neki bi ga prihvatili odmah, neki bi ga odmah ukinuli kao da ne postoji. Kao neko ko je živeo dugo dole i koji često ide dole i koji je rođen dole. Sad, nažalost, više ne. Nema mogućnost. Sada više ne. Naravno, sve ređe i zaista po teškim uslovima. Zašto mi ne možemo oko tog osnovnog nacionalnog pitanja da nađemo taj minimalni konsenzus da se branimo kao država, a sve unutrašnje razlike po tom pitanju da rešavamo između sebe? Zašto je to tako teško? Neće. Ako se svi kunu u to Kosovo i da je ono srce Srbije i da je to nešto jako važno, naša duhovna vertikala i sve ostalo, da ne ponavljam, zašto je to tako teško? Videli smo i u parlamentu kako to izgleda kad se pokuša da se napravi neki konsenzus oko tog jakog nacionalnog pitanja. To je odgovor na vaše pitanje. Sve političke opcije, svi kandidati na ovim izborima kažu jednu stvar: nikada nezavisno Kosovo i nikada stolica u Ujedinjenim nacijama. Da. Verujem da se većina sa tim slaže. Ja verujem da svi to misli. Da, skoro da je neko izričito rekao ne. Da se ne slaže. Dakle, mi svi mislimo isto. Prva rečenica koju je predsjednik Republike u dva navrata u parlamentu Srbije izgovorio je to. Da. Nikada prihvatanje nezavisnosti i nikada stolica u Ujedinjenim nacijama. Da razgovaramo, moramo. Da ih zaustavimo da uđu u Evropsku uniju, ne možemo. U Savet Evrope ne možemo. Prosto ih je većina zemalja priznala. Takav je mehanizam, da. Tako je. Ali, mi smo imali u dva navrata
čini mi se, najsramnije sednice u istoriji Srbije. To su bile sednice o Kosovu i Metohiji. Mi smo napravili papazijaniju na opšte zadovoljstvo upravo onih kojima najmanje smemo da priuštimo zadovoljstvo. Aljbina Kurtija i nekih samozvanih lidera tamo i ovako. Zašto? Zato što smo probali da sitno politički profitiramo u tih 24 ili 48 sati na način što ćemo da sad tog predsjednika Republike koji sedi u parlamentu, što više mi tako ružni stvari kažemo od toga da li ima ovakav nos. Iako on uporno ponavlja ono što ste rekli kao prvu rečenicu. Nismo mi slušali predsjednika Republike Srbije, bar ne svi. Da. I ja jesam prvi i drugi put i bilo mi je jako važno što ću čuti. Da. Žao mi je i danas što nismo svi imali ne toliko odgovoran pristup. Ne možemo se isto prema tome odnositi svi. Prosto ja sam subjektivna, osjetljiva iz mnogo razloga. Ne očekujem, da svi ljudi razumeju to. Nismo ni mi razumeli na teritoriji Kosova i Metohije egzodus koji se dogodio Srbima ni iz Krajine, ni iz Republike Srpske. Teško se razume to sa distance komfora dok se ne do Bog ne dođe u tu fazu i tako dalje. Nisu moje očekivanja bila prevelika. Moje očekivanja su bila takva da ja ipak čujem da neko kaže i razmišljala sam šta je to što bih ja uradila drugačije da sam na mestu predsjednika Republike u ovom trenutku. I nisam bila, ko zna kako, kreativna u idejama. Nije mi mnogo stvari palo na pamet. Pa tu ne ostavlja mnogo rešenja zaista nikome, ne samo vama. Što znači da bi onda bilo više nego bezobrazno kritikovati ono što bi i sami radili da imate tu poziciju. E sad, da li sam mogla da napadnem predsjednika u trci da preuzmem njegove birače, njegovu poziciju? Da, i to se u dobroj meri samo i radilo. Jedni su ga optuživali da je izdajnik, drugi su ga optuživali da je mnogo krut prema Evropi, jedno s drugim ne ide ruku pod ruku, moralo bi da bude ili jedno ili drugo. I konačno, ajde da se sad ne bavim predsjednikom Republike, prosto ovo je predizborni program i tiče se naše koalicije, ali da me ne bi pretvorili u nekog ko sad ovde govori o Srpskoj naprednoj stranci, iako predsjednik Republike više nije na čelu te stranke, ali bez razlike. Imali smo šansu da u parlamentu Srbije jedni drugima pomognemo da nađemo rešenje. Radovala bih se jako da je bilo ko došao i rekao, ljudi, moj koncept je ovakav, ajmo da probamo na taj način. To bi imalo smisla, imao bi moju podršku kako god se zvao. Jeste. Apsolutno kako god se zvao. I konačno, setite se, nama je na toj sednici u parlamentu Šaip Kamberi u svojoj diskusiji rekao, kosovsku realnost morate da prihvatite, parafraziram, to je nezavisna država. Niko od mojih kolega branioca Srbije, srpskog integriteta, Kosova, nije rekao jednu reč protiv te izjave Šaipa Kamberija. Kao da je nisu čuli. Tako je. Ja sam bila preoštra. Preoštra, najmanje ono što bi trebalo da budem, najmanje dama, najmanje... I to su teme na kojima ja prosto gubim toleranciju. Novine su danima pisalo o tome da me optužio Kamberi da hoću da ga spalim na lomači i tako dalje i tako redom. Ne, ja sam samo htjela jednu stvar. Da onaj ko u parlamentu Srbije direktno ruši ustav i preambul Ustava Republike Srbije bude uhapšen. Bar primeđen. A već dalje da ne pričam. Zato što u Zvečanu, kada jedan Srbin kaže Račak nije bio zločin, on je osuđen za verbalni delikt. Pa šta smo mi? Šta smo mi ako nismo lovci na političke poene? Lovci smo na političke poene, nažalost. Tačno tamo gde ne bi smeli da budemo. Na temi Kosova i Metohije. Ne više ni zbog toga što neko ima empatiju prema meni ili bilo kome ko tamo živi, nego zbog toga što nam je tamo sedište i krune i crkve. Što smo odande krenuli svi koliko nas je. Na ovaj ili onaj način, tamo nam je
dedovina svima. Neki koreni, da. Ne mogu i neću da objašnjavam građanima Srbije šta o tome misli Socijalistička partija Srbije ili koalicija okupljena oko Socijalističke partije Srbije. Samo ću im reći da pažljivo slušaju svaku reč. Jer će vrlo brzo posle okončanja izbora čuti demanti svega onoga što su danas slušali kao obećanje. To da li je neko promenio naziv liste, to da li se neko presvukao, to da li se neko danas zove novi u odnosu na stari, ne menja situaciju da ovde nema novih političkih aktera na političkom nebu Srbije. Da, nema totalno nepoznat. Novi DSS je stari DSS koji bi da građane ubedi da zaboravi ono što je stari DSS uradio. A stari DSS je predsednika Savezne Republike Jugoslavije izručio Haškom tribunalu zajedno sa DS-om za obećanih šaku dolara. Ne tako malu, šaku, istina je. I nisam sigurna da su ih ikad dobili. Da. Pa smo sad novi. Sad smo novi i sad bi još trebalo da budemo i bliži mitu, liku i delu Slobodana Miloševića nego što je to bilo ko od nas. Jer je ova distanca od 23 godine ipak pokazala, ne meni, ne vama, građanima Srbije, koliko je govor Slobodana Miloševića bio vizionarski 5. oktobra. Da ne bude proročki, maltene. Da ne bude proročki, to samo govori da je poznavao apsolutno sve prilike u svetu. To što nije imao saveznika, nije bila posledica Slobodana Miloševića, nego odnosa prema Srbiji. Možda bi to izgledalo drugačije, da Rusija nije imala Jeljcina, nego imala Putina. Da. Ali prosto nije. Da, prosto nije. E sad, ako sa ove distance rešenje kosmetskog problema, opet očekujemo od onih koji su ga rešili, evo odmah 6. oktobra, ja nemam ništa protiv da građani Srbije veruju u taj 6. oktobar, kad dođe u to vreme, kako ćemo sve da rešamo, akteri su isti. Samo potpomognuti nekim mlađim ljudima, prirodno je, i kod nas ima mlađih koji ne pamte sve ovo o čemu govorim, ali ima i onih koji jako dugo pamte, među građanima. Pre svega najduže. Htjela sam još samo ovo da vas pitam, da li bi eventualno postizanje nekakvog jedinstva u srpskom narodu, u kosovskom pitanju, ozbiljno promenilo i odnos te, ajde da kažem, famozne međunarodne zajednice, kako je svi zovemo, jer su svi nekako u istom košu. Da li bi nas i oni drugačije posmatrali, da li bi oni svoj odnos prema nama i pregovore možda za mrvu promenili kad bi dobili konačno jednu jedinstvenu zemlju i jedan jedinstven narod, bar po tom pitanju? Zasigurno bi, ali se oni trude da nikada ne dođe do takvog jedinstva. Nije sve jedno, ne bi njihov krajnji cilj bio promenjen. Oni imaju krajnji cilj i teže će tome da ga realizuju, ali bi bilo mnogo teže razgovarati na taj način ako vi imate jedinstven stav sveukupnog srpskog političkog ešalona koji kaže ne, ovo je ne, ajmo da razgovaramo o svemu drugom, ali ovo je prosto ne. Nemate vi to. Vi imate predsjednika. Nemate. Vi imate predsjednika Republike koji je otišao i to rekao, a onda imate sve nas koji smo seli pa smo kritikovali predsjednika Republike sa ambicijom da, opet kažem, pobedimo ga na izborima, smenimo ga ovako ili onako. Nije ni bitno, ne zanima me šta su čije ambicije, ali nemamo svest o tome, zato i kažem da su to dve najsramnije sednice koje su silno radovale sve te ljude. Znate li koliko osnova za radost ima kod onih koji bi da naš deo teritorije proglase za neku kvazi tvorevinu, stvori jedna takva slika iz parlamenta Srbije gde vi imate praktično fizički obračun, fizički nasrtaj. Strašno je bilo posmatrati to i na malim ekranima, a nemojte me pitati kako je to izgledalo iznutra. I da ironija bude kompletna, danas kao da se to desilo pre 30 godina, akteri svega toga imaju puno usta neke priče o borbi protiv nasilja, borbi za Kosovo i Metohiju, ljudskim pravima, demokratiji i svemu ostalom. Zato je važno da građani Srbije ne zaborave to. Dobro slušaju, dobro se prisete svega, imaju
blagodat činjenice da su se prethodni izbori dogodili pre samo godinu i tri meseca. Imaju sva obećanja, časkom će ih naći na YouTube-u, nije to bilo tako davno. Imaju praktično sve teme iz kampanje koje su se našle i u parlamentu kao tema, drastično različite stavove. Pre kampanje su govorili nikada sankcije Rusiji zbog rata u Ukrajini, a onda su pisali deklaracije o uvođenju sankcija po svaku cenu i tako dalje i tako redom. Da ne citiram, samo malo obratite pažnju. Umeđu vremenu se i ovo sa Izraelom i Palestinom dogodilo. Tako je, u pojasu Gaze. Novi rat, mi ne znamo šta će se još dogoditi do 17. decembra. Turbulentna svetska politička scena apsolutno utiče i na nas. Ne možemo mi biti neko ko je bez posledica svega što se dešava u svetu. Dakle, samo obratite pažnju ko vam se obraća. Svi smo mi isti i svi smo mi pričali priču i pre godinu i pre tri. Samo se setite što smo vam pričali i setite se što smo uradili kad ste nam ukazali poverenje i budite ubeđeni da ćemo mi neki ostati dosledni svakoj reči koju smo izgovorili u predizbornoj kampanji, a neki će zaboraviti i okrenuti ćurak i pre nego se kampanja završi. A šta sad mislite, šta će onda od svega ovoga biti glavna tema za građane? Da li će to biti nacionalna pitanja, da li će to biti ekonomske teme, da li će to biti prosto lični standard njihovi, način života? Šta bi moglo građane najviše da zanima s obzirom da, kako kažete, slušamo priče od levo do desno pa onda opet nazad? Najpre će biti lični standard, to sam gotovo ubeđena i sasvim je prirodno da to tako bude. Ekonomska stabilnost koju građani očekuju i povećanje pre svega i ličnih dohodaka i penzije i svega onoga što im obezbeđuje elementarne uslove da kvalitetno žive, to će biti u fokusu primarno sa jedne strane. Sa druge strane, ne može da ostane van fokusa ta nacionalna svest, taj nacionalni interes, ta potreba da naša država ostane cela i da odbranimo to. Možda bi se i kao građani manje time bavili da nemaju svest koliki je pritisak i težnja da se to otme. Najmanje će se baviti onim što, i najmanje će zanimati ono što je nažalost usko vezano sa svim prethodnima, to je šta se dešava u okruženju i šta se dešava u svetu. Rado bih ja rekla da nas mnogo ne zanima ni sukob u Ukrajini, ni sukob u pojasu Gaze. Jedno i drugo nas opterećuje i tekako. Pre svega menja se ekonomska slika globalna, pa se onda po logici stvari neke refleksije dešavaju i kod nas. I ne samo ekonomske, nego prosto i u nekim drugim segmentima. Važno je očuvati u ovom trenutku mir, pre svega, ne nasedati na provokacije. Velike sile opstaju tako što neki mali stradaju zbog njih. I kogod ne veruje ovu moju tezu, evo, neka isprati šta se sve dešavalo u proteklih ne duže, evo, godinu i po dana. Ljudske žrtve su najveća muka koja može da pogodi jednu zemlju i jedan narod. I nešto prosto nenadoknadivo više. Najlakše se prema tome i najpaušalnije odnose oni koji su moćni. Tako da pogledajte narod Ukrajine. Ni kriv, ni dužan. Govorimo o narodu, ne govorimo o rukovodstvu Ukrajine. Uopšte ne želim da ulazim sada u biranje strane, tim pre što je naš stav bio jasan od početka, od kada je taj sukob se dogodio, ali samo obratite pažnju na narod Ukrajine, na narod Ruske federacije, opet u tom pojasu ukrajinskom, na stanovnike pojasa Gaze, na stanovnike Izraela. Ko su ljudi koji su u prvom talasu stradali, ko su ljudi koji stradaju danas, hoćemo li ih nekada pamtiti ili ćemo kada dođemo do mirovnog pregovora, dogovora, šta god, reći pa dobro, to su žrtve ratnih razaranja, kao što smo za žrtve u
Saveznoj Republici Jugoslaviji rekli da su kolateralna šteta. Nisu ljudi kolateralna šteta. Kolateralna šteta su neki oblici života koji se bave politikom ne razmišljajući o ljudima koji sebi dozvoljavaju luksuz da jednu žrtvu zovu kolateralnom štetom. Samo ne jedan život, da je u pitanju jedan prst jednog čoveka, ne bi se smeo smatrati kolateralnom štetom. Ne spominjati taj naziv, da, kamoli ti hiljade ljudi. I to je ono što će, građani će verovatno slušati svašta, ne mogu da pretpostavim u kom će smeru to sve ići, šta će sve biti obećanja, tim pre što se i u 65 opštini gradova dešavaju i lokalni izbori, pa oni sami po sebi vuku sada i neku onako dnevnu politiku i lokalnu politiku, bit će raznih obećanja, bit će tu koje kakvog čuda, nije im lako da sve to otrpe sve nas zajedno do finala, do tog 15. kada ćemo se bar malo utišati i napasti te društvene mreže kao najsavremeniji prostor za finalni obračun, ali bi bilo pametno da biraju mudro, mereći apsolutno sve što se izmeriti da. Zato što opet mislim da u Srbiji nema toliko lakovernih ljudi da ih sad možemo koje kakvim demagoškim pričama kupiti, naročito ne mlade ljude. Posebno mi je interesantno da kao političari često kolege dozvole sebi luksuz da potcene mlade ljude, pre svega u onom delu koji se tiče nivoa patriotizma. Svidelo se nama ili ne, deca su nam odgovornija nego mi, mlade generacije su veće patriote nego mi, osjetljiviji nego mi i racionalniji nego mi. To je nešto što me od uvek raduje i što me hrabri da neke generacije koje dolaze posle nas u stanju su, imaju dovoljno hrabrosti, dovoljno svesti, dovoljno znanja da ne ponove naše greške. Da se na njima uče. Da se na njima uče, da ih a priori odbace kao moguće i da onda kada ova Srbija bude zavisila od njihovih odluka, onda će to biti bolje i po sve nas i po njih. Radujem se tim danima, radujem se mladim ljudima koji možda nisu aktivni učesnici političkog života ili veći broj njih nije, ali vrlo prepoznaju šta su manipulacije, šta su težnje da se njima manipuliše i vrlo oštro na to reaguju. Tako da ja verujem, kad je u pitanju koalicija Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije i Zeleni, gotovo sam ubeđena da ćemo imati veći broj glasova upravo zato što ja verujem u te mlade ljude koji umeju da slušaju. Da, moram da kažem da je baš nedavno i održana ta konferencija omladine Socijalističke partije Srbije, da je izabrano novo rukovodstvo i da je veliki broj mladih jeste i u SPS-u, u Jedinstvenoj Srbiji, a kako rekao ste, rukovodstva ovih stranaka Dačića i gospodina Dragana Markovića veliku pažnju pridaju mladima u raznim segmentima njihovog života, pre svega obrazovanja, školovanja, pa onda i nadalje. To je ta neka vera u generacije koje dolaze da će shvatiti ovo o čemu vi govorite. Apsolutno, zato što pre svega mi govorimo o sada već zreloj generaciji političara koja je, zahvaljujući jednom obrazovnom sistemu koji je tekovina socijalizma konačno, ili ajde ako hoćete komunizma koji je bio pre toga, obezbedio mogućnost da se školujemo. Zamislite kako bi to bilo da smo morali da to kao radnička deca, mahom Socijalistička partija Srbije okuplja tu baš radničku decu. To je mladima dragoceno, zato što oni imaju komunikacije sa svojim vršnjacima i sa zapada i sa istoka i znaju koliko to tamo uopšte nije ni jeftino, ni lagano. Ni med, ni mleko, kako se priča često. Apsolutno nije med i mleko. Roditelji su u jako teškim pozicijama, podižu kredite da bi se deca školovala na koleđima koji nisu bolji od našeg univerziteta, nikada i neće biti. Juče je izabrano novo rukovodstvo Socijalističke omladine Beograda, novi predsjednik Socijalističke omladine Beograda, Lazar, koji je jedno pre svega lepo vaspitano dete, a je onda i obrazovan momak,
govori čak i kineski jezik, što je za mene naročito simpatično, jer mi se čini da nikad u životu ne bih mogla to da naučim. Zato se i divim. Izabrana je cijela dogovori s Kinom nekako upućuju u tom pravcu. Tako da će je, to tako možda je, biće zatrebati. Dragocen, da, da, biće. Istina je, ali zaista hoću da kažem da sam ponosna na te mlade ljude koje okuplja Socijalistička partija Srbije. I ponosna sam na još jedan detalj, a to je da, pošto smo mi sad već svi prilično zreli, da ne kažem onu drugu reč koju ne volimo. Da ne kažem neku drugu reč koju ne volimo. I naša deca su odrasla, to su sada ljudi koji imaju pravo i da odlučuju i da biraju stranu i najveći su kritičari, verujte mi na reč, ali najveća satisfakcija za sve nas koji smo se godinama bavili politikom od predsjednika Ivice Dačića do koga god hoćete od nas je činjenica da su, kako su nam deca odrastala, tako su želela da budu deo Socijalističke partije Srbije, ne njeni funkcioneri, nego podrška svojim vršnjacima unutar Socijalističke partije Srbije. Najveći poraz koji možete da doživite kao jedan političar je kada se dugo godina bavite politikom, a onda vam odraste dete i kaže ja neću pripadati toj političkoj opciji, meni se više sviđaju ovi tamo. To je onda upitno šta ste radili kao političar i kao čovjek. Tako je. Podsjetit ću vas da u nekom periodu pre ovog aktuelnog o kome govorimo imamo vrlo primjera da su se dešavale takve stvari. Dakle, raduje me koliko su te mlade generacije posvećene očuvanju ideje levice, ideje tog patriotizma u kom, uprkos tome što možda nije svojstveno levičarima, umemo da budemo i ekstremni. Nekako ta patriotska retorika malo jača se uglavnom veže za desničare, ali da, mislim da to nema veze sa političkom idejom, nego sa onom dušom i sa činjenicom kako razgovarate o određenim temama koje vas dotiču. To su prepoznale mlade generacije. Prepoznale su onu napisanu retoriku, onaj message box koji imaju određeni političari, pa to sad iznesu tako na brzinu, i prepoznali su sve nas koji umemo i da se rasplačemo kad dođemo u situaciju koja, i nije to dobro, to se ne očekuje od političara, ali smo bazično svi najpre ljudi sa svim svojim vrlinama i manama, kao takvi bitišemo na političkom nebu Srbije, evo 33 godine. Nekakav ste primjer tim mladima kao takvi, bar bi trebalo da bude tako. Pa valjda razumeju da nismo ono što oni zovu foliranti. Da, malo njihovim jezikom, žargonski. Njihovim rečnikom. Spominjali ste jednog trenutka i saradnju sa pre svega predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i malo ste to preskočili, rekli ste ne bi sada, ali ja moram malo samo da vas vratim na to pitanje oko saradnje zapravo sa Srpskom naprednom strankom i sa predsjednikom Srbije, sa njihovom poslaničkom grupom u parlamentu. Ipak je to neki niz godina gde ste prosto sarađivali zajedno vršeći vlast. Kako biste do sad ocenili tu saradnju i sa svojim kolegama iz stranke, a i sa predsjednikom države koji je do negde bio predsjednik iz stranke, a onda prosto sad više nije? Pa pre svega, cijela ta koalicija bazirana je na saradnji dva lidera i sada će mi oprostiti moj drug Dragan što kažem dva lidera, ali zaista dva stožera obe koalicije, gospodina Aleksandra Vučića sa jedne strane kao nosioca. Dobri, gospodin Marković često kaže da je Ivica šef koalicije, pa eto, razumeće. I gospodine Ivice Dačića koji je opet stožer koalicije o kojoj govorimo. Saradnja ta dva čoveka je bila ključna i uvek bolja nego što su sarađivali saradnici među sobom i jednog i drugog. Kada to kažem, onda ne mogu da kažem naročito ne sa pozicije šefa poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije u mandatu koji je iza nas, da su postojali problemi, ne, nisu. Zaista sam imala jednu krajnje zdravu i korektnu saradnju i sa gospodinom Milenkom Jovanovim kao kolegom, šefom poslaničke grupe, i sa Marinom Raguš, ali pre svih sa predsednikom Skupštine, gospodinom Orlićem, koji je, čini mi se, najčešće bio kritikovan u prošlom mandatu.
saradnja je bila u prilično nemogućim uslovima, pristojna, uvijek može da bude bolja. Sa problemima koji su rasli i rasli, da, da, sa svih strana. Na dnevnom nivou, nepredvidivi bili krajnje i tako dalje. Kome bi palo na pamet da ćemo o rebalansu budžeta razgovarati na način što duvamo u neke vuvuzele. I danas mi nije jasno na stranu koliko me oduševio kapacitet jednog broja kolega. Ali nećemo se s time baviti, to je juče. Saradnja uvijek može da bude bolja. I ako me pitate, najteža saradnja između nas i koalicijonih partnera u tom smislu je zapravo na lokalu. Tamo su se dešavale ozbiljne, čak ozbiljni sukobi. I mi to kao odgovorni ljudi ne možemo da ne kažemo u jednoj ovakvoj emisiji, zato što ne bi bilo korektno prema svim onim ljudima koji su bili žrtve obračuna, često ne samo političkog. To su, nažalost, situacije koje se reše, ali tek onda kad dođu do onog nivoa sa kog smo počeli ovu priču, a to je do nivoa da o njima razgovaraju Aleksandar Vučić i Ivica Dačić lično. Zato će ovi lokalni izbori, pretpostavljam, pokazati, pa čak i unutar koalicije SPS i Jedinstvene Srbije, nismo svuda na lokalnom nivou izašli zajedno. To su sada oni pojedinci koje teško, vredni ljudi, dragoceni i za jednu i za drugu političku opciju i za treću, ali svojeglavi, sa svojim stavom, sa svojim načinom života, sa svojom sredinom koju ne moramo uvek ni da prepoznamo kada živimo distancirano od toga, to su te razlike koje će, sigurno sam, i u ovoj predizbornoj kampanji pojaviti. Tu će biti udaraca ispod pojasa i unutar ove vladajuće većine. Nadam se mnogo manje, nadam se da ćemo imati svest da se moramo jedni prema drugima odnositi kao ljudi prema ljudima. Sve preko toga nije ljudski, nije korektno, nije politički. Neka ovo bude i moj apel da svoje razlike ne shvatimo kao osnov za ratove, nego kao osnov za razgovor, da pomognemo da ukrštajući svoje ideje unapredimo kvalitet života onih ljudi koji nam ukazuju poverenje, a ne da zbog ideoloških razlika ratujemo, iako kada ratujemo na tom nivou, najmanje su ideološke razlike, uglavnom su neki lični animoziteti, planovi, projekcije. Govorimo posebno o lokalu, o tome govorite. Dobro, očekuje se dakle da tu ljudi prosto malo obrate pažnju, da na lokalu bude malo bolja saradnja. Morali bi da prepoznaju koliko je dragocena bila saradnja na republičkom nivou i koliko je bila važna u ovih teških godinu i tri meseca proteklih, koliko je bilo važno to jedinstvo koje se dešava. Pa i onih prethodnom mandatu isto bilo puno izazova za vladajuću koaliciju. Da se sada, da ih ne vraćamo mnogo unazad, nego da ih podsjetimo da je uvek važno gledati ko je preko puta. Znate, ako zanemarite neprijatelja pa krenete da bijete svog prijatelja, možda će neprijatelj postati vaš prijatelj, ali možda će ipak krenuti da vam se sveti. Loše su prognoze. Ili da se udruži, mislim, manje više. Nije dobro kvariti prijateljstva ako ona postoje, naročito nije dobro to raditi iz nekih ličnih interesa i ličnih animoziteta, percepcija, čega god. Važno je ostati na liniji pre svega onoj koja je okupila vladajuću većinu, da to tako kažem, a to je ideja, primarno ideja o očuvanju države Srbije, građana Republike Srbije, njihovog boljeg života. To su linije na kojima smo svi bili na istoj strani, i Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija i, da sada ne nabrajam, mnogo manjih partija koje se nalaze na listi Srpske napredne stranke kao koalicioni partneri, SDPS-a možda pre svih, da se ne ogrešim, ali imali smo zajednički cilj zato što volimo svoju Srbiju. Kod Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije i naše koalicije ništa se nije promenilo u tom stavu. Verujem da nije ni kod kolega. Zato je moj apel da pobegnemo od tih ličnih frustracija koje se na lokalu često dešavaju, a onda budu loše po
sve nas i na republičkom nivou. Po atmosferu. Jeste, naravno, pre svega po atmosferu. Raspisani su izbori u Vojvodini, dakle i pokrajinski. Pretpostavljam da se ova priča koju ste sada rekli odnosi negde nekako i na Vojvodinu, kakva je tamo situacija, da li ste tamo zadovoljni saradnjom i uopšte koalicijom, pre svega SPS Jedinstvena Srbija, onda i saradnjom sa koalicijnim partnerima. Koliko sam ispratila, juče je potpisan koalicijoni sporazum između Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije u Vojvodini. Moje uvažene kolege Dušan Bajatović i Žika Starčević su to potpisali, to sam uspjela da negde vidim i ja im pre svega želim uspeh na pokrajinskim izborima. Kakva će biti atmosfera na pokrajinskim izborima i to ćemo videti. Možda se tamo nekada najčešće i pokaže ta razlika, ne između koalicijonih partnera, SPS-a i Jedinstvene Srbije, iako i tu smo imali različite situacije, nego između ove koalicije i koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke, bilo bi dobro da ipak shvatimo da parlament Vojvodine, koji, osvrnuću se i na to, je imao jednu nesreću, a to je da smo ostali bez predsjednika parlamenta, bez Ištvana Pastora, bez jednog ujedinitelja. Ištvan Pastor je bio savesni građanin Republike Srbije koji je voleo svoju državu u kojoj je živeo, poštovao svoju matičnu državu Mađarsku, ali nikada nije bio neko ko je pravio razdor između Srba i Mađara ili bilo koga ko se drugačije zove u odnosu na njega. Ozbiljan je to gubitak pre svega jednog našeg prijatelja, a onda i, boga mi, ozbiljnog stožera na osetljivom terenu Severne Srpske pokrajine, ali verujem da ćemo sa puno svesti o svemu tome i o svim pritiscima koji nam predstoje smanjiti udare jedni na druge i prepoznati zajednički cilj da bismo se zaštitili od svega onoga što nam možda neko ko nije tako dobronameran smišlja, ukoliko bi uspeo da nas na taj način podeli i da ne upotrebi neku težu kvalifikaciju koja bi mogla da se kaže. Gotovo sam sigurna da socijalisti Vojvodine, u čije ime ovde imam pravo da govorim, neće nikada biti motiv za bilo kakav sukob ni na lokalu, ni na pokrajini. Kao što sam, nažalost, sigurna, i to je pošteno reći, da su dovoljno ispremni i hrabri da odgovore ako bi bili napadnuti, ali verujem da neće i verujem da ćemo ipak razgovarati kao odgovorni ljudi, a ne ponašati se kao manje odgovorni, da ne kažem neku težu kvalifikaciju. Još samo kratko, procene da će velika izborna bitka da se vodi za Beograd, kako vam se čini, je li to realno, hoće li biti bitke za Beograd ili je to tako samo predstavljeno sada? Poslednja bitka za Beograd je bila kada je Peko Dapčević kao oslobodilac ušao u Beograd. Tako da je Beograd oslobođen, da, ne 40. Ako niko dosad nije čuo. Nema bitke za Beograd. Ima bitke za glasove Beograđana. Političke bitke, da se ispravimo. Tako je, političke bitke za glasove Beograđana koji su specifično biračko telo, to je tačno. Da. Malo, kako bih rekla, teže za manipulisanje njim, ajde da tako probam da to zovem. Verujem da opet mladi ljudi u Beogradu vrlo prepoznaju sve naše težnje kad su u pitanju gradski izbori. I za mene je interesantno, ti mladi ljudi ne vide svoje čelnike beogradske u nekim svojim mladim kolegama. Izgleda da ipak prepoznaju da nemaju kapacitet. Zato sam vam rekla, radovaću se ako Toma Fila bude pobednik, ne zbog toga što je Toma Fila kandidat za gradonačelnika koalicije okupljena oko Socijalističke partije Srbije, nego zato što je Toma Fila sinonim za ljudskost. A ako prestonica bude birala na taj način, onda je to dobro, onda je to dobar put, onda je to dobar parametar.
mladi ljudi u Beogradu, na koje se računa kada se govori bitka za Beograd, ipak nisu tako tvrdo na liniji da će baš biti neka bitka za Beograd. Biće glasanje za poverenje kandidatima na beogradskim listama. I Beograđane molim da vrlo pročitaju ko se to ponudio da im upravlja gradom i da u skladu sa tim donesu svoje odluke. To su njihove komšije, to su njihovi prijatelji, kumovi, drugari, kolege. Poznaju ih. Da. Ako ih ne poznaju, onda nema razloga da im veruju. Jer, kako bih vam rekla, ako mene ne poznaju Beograđani, to je potpuno prirodno. Zato što ja i nisam Beograđanka, ali ako i nisam kandidat za bilo koju funkciju u Beogradu. U gradu, da. Ali ako je neko sebi dozvolio da bude kandidat za odborničko mesto, za mesto gradonačelnika ili za bilo koje mesto na nivou grada, onda bi morao da živi tu u komšiluku, poznaje svoje komšije i bude potpuno bezbrižan kakav će on i odnos prema njemu imati, zato što će on biti reciprocitet toga kakav odnos on ima prema njima. Zato ne prihvatam termin bitka za Beograd, prihvatam termin koji kaže izbori će biti neizvesniji, sigurna sam, nego republički. Malo je više to u Beogradu podeljeno nego što je na nivou republike, ili bar analitičari tako kažu, iako ja nisam sklona mnogo da verujem u analitičke prognoze, ali imaćemo rukovodstvo grada Beograda kako Beograđani budu izabrali u zavisnosti od toga šta odluče. Konačno tako će im i biti. Sigurna sam da će morati da bude koaliciona vlast u Beogradu, to nema nikakve dileme, kogod vam danas priča da će imati većinu, Boga mi neće. Dakle, bit će koaliciona vlast u Beogradu, kako će ona izgledati, nemam ja taj talenat baš da toliko vizionarski to mogu da vidim. Sačekat ću kao i svi građani da to čujemo 18. Verujem u pobedu socijalista, verujem u Tomu Filu, verujem u kandidate za odbornike, poznajem te ljude, to su mahom mladi ljudi, vredni svakog poštovanja i ja im držim palčeve i sigurno sam da će njihov rezultat biti bolji nego što je bio na prošlim izborima za grad Beograd. I evo za kraj, u tom stilu, šta biste još poručili građanima Srbije u ostatku kampanje, a i za taj 17. decembar? Tog 17. decembra birajte onako kako vam nalaže savest, kako vam nalaže obaveza pre svega prema svojim potomcima, ali Boga mi pomalo se osvrnite i na one pretke. Nemojte to birati na bazi toga šta vam je dnevni interes toga dana. Glas koji ćete dati je užasno skup i sigurno sam da u Srbiji niko ne može da ga plati. Prema tome, iskoristite svoje pravo skupog glasa da svoje poverenje ukažete ljudima koji su ga vredni. Socijalisti su ponudili najbolje što imaju, prvog među nama za premijera Srbije, čoveka koji zna šta znači biti premijer Srbije, koji je premijer Srbije već bio, čovek koji nikada neće preći crvenu liniju koja bi ugrozila interes građana Srbije bez razlike, da li mi ovde govorimo o teritorijalnom integritetu ili o bilo kakvom ekonomskom propadanju ili o bilo kakvom drugom vidu pošasti koji bi mogao da se Srbiji dogodi. Ivica Dačić je čovek koji voli svoju zemlju sigurno više nego što Srbija voli njega, bar u onom matematičkom smislu, ali glas za Ivicu Dačića nikada neće biti bačen glas. Ja sam beskrajno subjektivna, ja govorim ovde o svom prijatelju, ali me nije sramota da kažem sve što sam rekla zato što ja tog čoveka poznajem. Ja poznajem i njegove mane i njegove vrline. Njegova najveća mana je to što iz mog ugla gledano on je često pretolerantan u situacijama u kojima ja
ne bih bila. Ali to možda i nije mana, to je nešto što opterećuje naš rad interni politički, a nikako nije na štetu toga šta će on raditi kao premijer Srbije. Dakle, glas za našu koaliciju je pre svega glas za stabilnost u Srbiji, za njenu celovitost, za socijalnu jednakost i pravdu, za borbu za sve one ugrožene kategorije koje niko drugi ne vidi i ne čuje. Čujemo vas i vidimo i spremni smo da pomognemo, jer i sami potičemo upravo iz takvih porodica. I ne sumnjam da ćemo imati veći broj glasova i ne sumnjam da smo zaslužili veće poverenje. Šta god da građanima Srbije bude reper, pa eto neka bude i rad u parlamentu Republike Srbije, poslaničkih grupa, sigurna sam da nikoga nismo doveli u situaciju da ga bude sramota našeg činjenja. Dostojanstveno smo se bavili i politikom i temama koje je trebalo obrađivati u parlamentu i ponovo na listi imamo ljude koji su spremni da isključivo na taj način obavljaju svoju funkciju narodnog poslanika sa puno svesti da nismo bogom dani ni za što drugo za to da budemo megafon svih građana Srbije, čak i onih koji nam nisu ukazali poverenja, a kamoli onih koji jesu. Tako da hvala vam unapred na činjenici da ćete verovati u Socijalističku partiju Srbije, hvala vam unapred na želji da premijer Srbije bude Ivica Dačić, a mi ćemo svoj uspeh i svoju radost podeliti sa građanima već 17. uveče. Hvala najlepše na učešću u našoj emisiji i što smo čuli neke osnove, dakle, što se tiče ove koalicije u ovoj predizbornoj kampanji. Naravno, želimo vam puno uspeha na predstojećim izborima. Hvala vama na pozivu, bilo je zadovoljstvo. Takođe, vama poštovani gledaoci, hvala što ste bili sa nama i naravno budite sa nama i u ostatku programa. Sve najbolje.